Ljudi, radimo jedan prank, ja idem sada da se vidim sa drugaricom. I mi smo se dogovorili da idemo nešto da jedemo. Ja mislim da ćemo jesti picu, ali to će biti jako zanimljivo. Jer ću ja pokušati da je stavim ovaj hot chili sos koji je brutalno ljut. Ja sam pitao prodavačicu da li je ovo najljući sos koji imaju, ona je rekla da. Snimat ćemo kad bude probala, kao ja ću snimati kao ona proba kao isprobamo picu i kao ja ću za to vreme staviti sos. Ljudi, evo sad se trenutno nalazim u restoranu u WC-u, sada ću da skinem ovaj omot da ne bi vidio. Evo ljudi, skinuli smo zaštitu i sada će da bude nešto najjače. Ljudi, sada ćemo da probamo najbolju picu u gradu, znači jedva čekam. Ljudi, evo stigla nam je pizza, sad ćemo da je probamo. Probaj, ajde. Ajde. Oceni picu. Gasim. Ljuta.